upotrebljavamo ovaj dribbling. Kad je odgleda skroz agresivna blizu, bravo. Kad je blizu, a kad upotrebljavamo dribbling iza leđa. Ne pričaj tamo, slušaj. Kada upotrebljavamo, ja vidim dribblate do iznemoglosti. I muvate loptu i to je sve dobro, sve vi to dobro radite. Samo da stavimo dribbling. Čim se koncentrišeš na loptu, samo seći loptu. Glavom seci loptu. Po sredini. Ajde, go! Tako, seci! Tako, loptu. Evo. I veći iskuzio. Svi znaju, igramo to, gurnemo dole loptu i završimo ili pripremamo šut za neku dvojku, evo za njega recimo, pripremamo šut, pokažemo dva sa strane, imamo ulaz u akciju, pripremamo blok i dovedemo njegovu poziciju šut, znači sve se zna. Ali, šta je znak za fast break i za kontranapad? Šta je znak? Ovo sada pokazam. Je li tako? Možda pokazam. Šta je znak za, da kaže, igrate kontranapad? Ko je znak? Kada uzmemo skok. Kada uzmemo skok. Tako je. Znači, posle svakog znak za fast break je defensivni bal. Čim to svi znaju? Znači, ovaj koji je skinuo i onaj koji je pripremljen da primi prvi pas i onaj koji trči i tako dalje. Skinuta lopta odmah mora da se kapitalizira. Da se... Ko je najbolji? Pilot! Tamo sada se slikamo, tamo stavite brzo koš. Visoki, gore, niski.